Iako je za mnoge naše turiste sezona godišnjih odmora već završena, takođe ima i mnogo onih koji vole da putuju u septembru kada su manje vrućine, manje gužve, niže cene. Pa evo jednog važnog obaveštenja za sve koji planiraju putovanje, da im se ne bi desilo ono što se desilo jednom našem gledaocu, na što smo već ranije upozoravali. Ukoliko niste platili neku kaznu ili postoji poternica za vama izdata od suda, nećete moći da pređete granicu i da izađete iz zemlje. Ne možda, sigurno nećete moći, jer čim vaš pasoš granični policajac stavi na onaj aparat, ukoliko niste platili kaznu ili je za vama izdata poternica, automatski mu izađe to i on vas zadržava na granici dok vas policija ne sprovede u sud koji je izdao poternicu ili dok ne platite kaznu, ako je to uopšte moguće. Vodite računa da vam se ova neprijatnost ne bi dogodila. Evo šta treba da uradite, sami to možete učiniti za samo nekoliko minuta, a sve što vam je potrebno to je telefon ili kompjuter i veza sa internetom. Sve što je potrebno da uradite je da odete na portal Ministarstva pravde, uđete na link koji se zove Registar neplaćenih novčanih kazni i drugih novčanih iznosa i tu jednostavno unesete, obeležite da li ste fizičko ili pravno fizičko lice, znači unesete svoje ime, prezime, matični broj i kliknete na pretragu i automatski dobijete odmah rezultat i znate da li imate ili nemate neplaćenu kaznu. Znači, sve traje par minuta, a možete sebi uštedeti grdne neprijatnosti. Dakle, do ovakvih situacija, kao što smo rekli, može doći ili zbog neplaćene kazne ili zbog toga što se niste odazvali na sudski poziv, a svoj izostanak niste opravdali. Upravo to se desilo ovom našem gledaocu. On nije imao neplaćenu kaznu, ali se nije odazvao na sudski poziv. Sud ga je zvao jednom, drugi put on se nije odazvao. Raspisali su poternicu za njime, odnosno, kako se to kod njih kaže, naredbu za dovođenje. I kada je ga granična policija zaustavila na izlasku iz Srbije, na Preševu, kad je pokušao da pređe u Makedoniju, čovjek pošao na letovanje. Kad je on dao pasoš na kontrolu, oni su pozvali policiju, stavili ga sa strane i porodica morala da se vrati nazad, nisu mu dozvolili da izađe iz zemlje. Nemojte da vam se ovako nešto desi, znači pogledajte u registar, vrlo jednostavno, kratko traje i možete sebi uštediti velike glavobolje.